I to je to. Pa mi možda ne teramo na silu, neće pa toliko. Ne, pa mi je ne teramo na silu, nego pošto smo jedan tim. A juče se stvarno trudila i htjela spava u šator. Da bi pristala u zadatak da menjamo hranu, da jede ona našu, mi ćemo to Ne mora ona da jede povrće. hranu tu koja jeste, ona može iz lika da je odbije. Razumiješ, nije to nikakav problem što se To tiče poslije možda jede šta hoćeš. Boli me glava, nije mi dobro, kao ne shvaćate to da sam bolesna, jebote, da me boli, da mi nije dobro, razumiješ, da ne mogu biti nikakva stara baba ni tišta. Da, mi te... I to je to, gotovo, kraj priče, gotovo. Znači ne učestvuješ? Ne. Dobro, to je za nas jedan minus, rekao brat, imat ćemo -1. Imamo jedan, a već raz minus je. Minus, znači to ti je 0. Imat ćemo 0, tako da ja mislim da ćemo... Nema šanse da uspijemo ovaj zadatak. Jer ne može neko da krene i da hoće, drugo koči i to ne može da funkcioniše. Meni za juče isto čudo što smo